I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas snimamo prvu epizodu Sampa. Kao što vidite, nalazimo se na Balkansku School serveru. I ovo je prva epizoda i vi ne verujete koliko će ovo biti dugo serijal. Često ćemo snimati sa mojim drugom Akijem Paunom, znači veliki pozdrav za njega. Da, ljudi, ja sam Matica Gaming, on sa kanala Alegi Gamer. Pravio je neku pauzu snimanja, znači on će, ja mislim, uskoro krene ponovo snima. Da, ljudi, kao što vidite iza... serveri smo tu, moj auto je Flash, njegov je ovdje auto. Evo veliki pozdrav za onog tamo Skotsko Savića, eto ušao je tu klip. Znači, on trenutno sad ima ovaj, kako se zove, Jester, ja imam Flash, trenutno skupljam za Buffalo da doplatim pa da kupim, ali desit će se i to vrlo uskoro, nadam se. Tako da ljudi, idemo, znači, prvo ću da najavim koji će sve ljudi serijali da budu, bit će prezentacija poslova, onda prezentacija pravila kao MGPG, RK, LT, tako te stvari, onda razne stvari će budu onda kad uđemo u neku kriminalnu ili kad uđemo u PD pa kad sprečavamo pljačku ili pljačkamo banku, znači sve ćemo to snimati ja i on, ili ja sam i sa njim, znači bit će raznih stvari ljudi, evo ovdje se serati da 50 ćemo sudari, neće moći. Znači šta ćemo, brate, ja i ti ja... I da, ljudi, kao što vidite, u ovom klipu ćemo sada da idemo malo do streljane, da budemo skill kad uđemo u neku organizaciju, da imamo skill. Kao što možda sad ne znate, ja sam level 8, za neki možda 3-4 sata sam level 9. Nikola je level, ja mislim, 15. Prvi akaunt mu je otišao na robiju zbog 100 kaznenih pojena, tako da nije u ovom krizu zbog toga, inače on bi bio mnogo veći level, ja sam level 16, znači ljudi, idemo sada malo do streljane, da buđemo malo skillove, inače ja ovdje imam na Tazeru i Diglu 1k, pa sad da buđem na M4, tako da ekstra. Idemo mi ljudi zacno, meno go. Da, ljudi, ovaj klip neće da bude dugo, zato što... Ovo je samo upoznavanje. Da, ovo je samo čisto upoznavanje, mislim da bude čisto ono samo da radimo neku epizodi, da ne bude ono čisto smor i tako tom. Parkirat ćemo naša vozila ovdje. Tako ljudi, znači evo ga, tu parkirali smo auto i idemo sad da budemo malo skill. Inače, kao što je rekao, neće duga bude epizoda zato što se samo upoznajemo sa serverom i to, znači svi dođete ovdje, IP servera imate u deskripciji, najbolji server na Balkanu, znači ljudi, najbolji definitivno i dođite ljudi, imamo evente, razne zezanja na TS, tako da stvarno isplati se da probate da dođete na ovaj server, tako da ljudi, ajde, Aco i ti jednom pukni koji Digl i ljudi da mi završimo sa ovim ovdje klipom. Znam da će klip biti mnogo kratak. Vidi tamo stani da gledaju ljudi kako ja pucam. Kad bi ja mogao da izađem iz ove mase. Probaj. Ovo vidi botova, brate. Evo ga. Dobar. Brate, idi, rokaj. Evo ja sam sad dedo. Evo on se ljudi puca tu Digl, sad on tu roka, na što će se sagne da čučne. I bom dam, bam. 4, 6 i čao. I izrokuje tu 6 mete i sad vi dobijete 20 skilla, znači evo weapon skills. I vidite, ja imam 1k na Tazeru, na Diglu i na Mikro Uziju i ovom ovdje samo na shotgunu. I na M4 imam 200, zato što sam tu malo prepočeo buđim. Tako da ljudi, eto. Nadam se da se sviđa ovaj klip, ovo je uvodni klip, ovo je serijal koji ćemo mnogo dugo da snimamo, mnogo, sigurno jedno 50 epizoda, znači ma kakvi više, sve dok igram na ovom serveru ja ću ovdje da snimam, znači, tako da ljudi, eto. Šta imaš još da kažeš, Aco? Ljudi, ja ću da snimam sa Nikolom, mislim ja neću da snimam na mom kanalu, ja ću da pomožem Nikoli, mislim zajedno ćemo da snimamo, ja i on, tako da ako ste uživali u ovom klipu, mislim to jeste u ovom serijalu koji ćemo da započnemo, ostavite like, podržite nas i tako to. Tako da ljudi, znači, vidimo se mi u sljedećem klipu, vrlo uskoro, veliki pozdrav za sve naše admine ovdje, najbolji server i igrajte na najboljem serveru Balkansku, link u deskripciji. Pozdrav, ćao!